ostanete tu gdje jeste. Ja hoću da vam predstavim svoju novu knjigu, a uzbud da vas i počastim svoje kolege drage. Tu je Bilja koja će vam nešto reći o mojoj novoj knjizi. Prvo krasno. Evo, sad sam zamislila da su veći promovi u tih papiri. Sve smo pili, tako. Nisu su neki napali. Naša draga Sofija je izdala svoju 8. knjigu po redu. Da, i što bi mi na radiju rekli, napravila je super miks. Jer je prvo počela da piše poeziju, onda je malo počela prozu i iznenadila nas je sa ovom zbirkom priča koja je vrlo zanimljiva, duhovita. Ona, mogu da kažem, to radi na vrlo lep način, pre svega jednostavan, a dopadljiv. I vrlo je sa puno pozitivne energije, sa dozom humora i vedrine, kakva je ona inače, kakvu je mi svi poznajemo. Ja lično ne bi izdvajala ni jednu priču posebno. Želim samo da kažem da je Sofija zamislila da ova knjiga izgleda u tri dela, da ima tri celine. Prva celina se odnosi na njeno odrastanje, na njen rodni kraj, druga na njeno radno mesto, a treća na hobi, na njenu interesovanje, na ljubav prema prirodi i prema ovom klubu, pa je i večeras priredila ovo lepo druženje ovde svima nama u čast. Ova knjiga je vrlo zanimljiva. Mene je, moram da priznam, najviše nasmejao taj drugi deo knjige, kada opisuje zgode i nezgode sa radnog mesta. Ceo svoj radni vek provela je u pošti, imala je tamo šta da piše i da beleži. Možda je taj njen put bio trnovit, ali ona sa tog puta pokupila samo bisere i pretočila ih u knjigu Na trnju biseri. Meni je drago što je tu knjigu predstavila i u našem programu. Preporučujem, naravno, da je pročitate. Svi koji su imali priliku da je prelistaju, sigurno su se nasmejali kao i ja. U tom delu gde je opisivala priče sa radnog mesta, uglavnom je prošlo, čini mi se, u pošti sva radna mesta, čini mi se da nije bilo samo direktor, jel? Tako da, ako želite da saznate ko je gore, ko je dole, šta je pika, šta šik, šta je to sloviranje, šta je to babina dedina, šta dudova šuma, kako je Rajko postao Cecilija i kakav je to dan kada se dobiju penzije, jel tako, kada se dele, onda pročitajte ovu knjigu, ja vam je toplo preporučujem. E sad, Sofiju ćete da pitate kako da dođete do nje i kako da je kupite. To je i za mene bila prava misterija i za naše slušalce. Nije htjela da nam oda tu tajnu. Bila je dosta mistična po tom pitanju i inače ovo zaista je jedna njena iskrena ispovest. I drago mi je što je ova knjiga ugledala svetlost danas, znajući da je Sofija toliko željno iščekivala. Sve pohvale, naravno, na Sofijinu adresu i mi, evo, željno iščekujemo neka njena nova pisanja. Hvala svima što ste se okupili. Baš sam plašila se da će tu biti malo ljudi. Ja bih pre svega da vam se zahvalim što ste se okupili u ovolikom broju. A za prvu moju knjigu koja je nastala prije, mislim, više od 20 godina, zaslužen je moj kolega Milan Ljubić, ko bi rekao da ćemo se mi opet sresti ovde. To je bila knjiga Ruže na stolu,
koji je Milan štampao i zaista bili smo srećni isto tako kada je izašla ta naša zajednička knjiga. Baš smo se trudili da bude velika i dobra. Zato ću ja Milanu sada pokloniti ovu knjigu i zahvalnosti za prvu, odnosno klubu, pa ovdje ko bude hteo da pročita. Ja mogu vam reći da sam inspirisana od kad sam u ovom klubu, ja mislim da je ovo već peta godina, nisam sigurna. Mnoge ove naše šetnje i ovo druženje me inspiriše za pisanje, o tom potom možda će tome biti specijalna knjiga, ovdje su samo neke priče. Jedna je nastala na Fruškoj gori, zahvaljujući onome Aci tamo što mene inspirišu tako neki ljudi svojim izjavama, svojim postupcima. Naišli smo na Perinu pećinu u Fruškoj gori, gdje je Aca dozivao Peru da izađe, da se druži s nama. I mene je ta njegova priča sa Perom inspirisala, koja se nalazi u ovoj knjigi. Ja vam neću ništa čitati, Bilja je dosta rekla. Samo bih vam još nešto rekla, pošto ja pišem i poeziju, a imam jednu pesmu koju posvećujem Miloradu. On je čovjek prvi koji me odveo na vrh Durmitora. I tamo, kad se popnete na vrh Durmitora, pa ako se bavite pisanjem, tamo možete Borski venac za sat vremena napisati. Sve vidi što došlo. Eto ponovo Durmitor. I guste magle vrhove viju, a mene ovdje sve podsjeća na tebe, na živi kamen, na Dalmaciju. Pozdrav ti šaljem iz daleka. Želim ti ljubav, radost i sreću. Ja ovdje noćas ostati ne mogu, jer bojim se umreću. Knjiga staje 300 dinara, ko želi može da uzme, a sad ćemo vas poslužiti u čast ove knjige. Za mene izlaženje nove knjige, rađanje nečega što ja treba da proslavim. Hvala vam. Evo, izvolite, recite. Slike. Budući da Sofku poznajem nekoliko godina kao poeta. Da, kao stranca, i znam za sigurno da piše i stvara ne zbog nagrade, već zbog pisanja. A podsjetio bih na nedavnu skupštinu održanu ovdje kada je gospodin Isa u svojoj pozdravnoj reči preporučio da se piše, da se ovekoveče trenuci. Sofija pravi jedan prvi korak, da kažem pionirski korak, da oslobodi ostale da bi mogli beležiti svoje utiske. Ima ideju da Sofiji za životno delo poručujem jedan prst. Čekaj, za životno djelo. Ali tu se proširuje priča. Hoćeš na prst na stranu? Ili ovako? Ili ovdje? Hoćeš ovako? Ovo će biti kao u tvojoj vitrini. Ali tu nije sve. Ja bih predložio dalje da za naše interne prilike ovdje ustanovimo nagradu Sofijin prsten. Mislim, izgledno karaktera. I onda kod krajem godine zasluži jedno laskavo priznanje. Ali za pisanje? Za pisanje. Ako ne recimo Ivan kad napiše priču ili Zoran i tako da dobije. Još nešto, ovako. Sofino ime asocira naravno na antičku Grčku. Sofija. Da bome. A ovaj kamen su prale i glačale vode Egejskog mora hiljadama, možda milionima godina. Mnogi su bili u Kefaloniji, da bome, i evo Sofija, još jednom sa srećom. Hvala, pa ovo je. Samo sam zato što ste. Još malo duži.
Drži malo još. Imalo bi još to šta reći, ali da ne dužimo. Da, ajde, da se počastimo tako. Hvala ti, ovo si jako. Evo, možete gledati. Izvolite, poslužite se. Sad će to nas još. Zorane, ja sam mislio da će govoriti ova njena recizetka nabijana. Ma vidiš da se sve, ovaj pera mi stvara nervozu. Ja sam se skoncentrišnja, ja sam se skoncentrišnja. Nemoj, nemoj.